Svi ljudi, dobro došli u moj novi klip. Ok ljudi, napokon sam pogledao prokletu kameru. Ok ljudi, danas sam samo nešto da vam kažem uz ovo, znači, kada ću baciti malo da mi stane ovako. Ali, što da kažem, na dužim klipovima baš i neće biti intra. Možete ljudi da ne bi džabe skačio klipove. Tako da, ajme ja se bacimo na ovo. Ok, evo nas. Ok, moram da još malice. Evo, ovako ljudi, kreću. Ja ću, inače na kraju tu. Pošto ljudi, baba mi živi dole pa ne bi vas da uznemiravam, pa mi da krenem. Nije spravo. Nope. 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 Znači ljudi, ovo je nemoguće. Inače ovo je kao neki challenge koji sam ja izmislio, probajte i vi. Neće baš tako lako, nećemo baš tako lako uspjeti, što stvarno ljudi, ok. Ok, nije, to je Lidija rekao pustila. Šta? Šta ti čovjek sam k sebi gađa? Ljudi, sad je bila za malo. Sad sam trebao da ostavim, možda bi mi palo na čep. Ok. Malo ja. Bolje. Sad sam ga. Svijem kada zavrne. Zavr. Znači ljudi, kasnije ću vidjeti. Moram bar ljudi da uradim 2 ili 3 komada, da bi bilo dobar jedan. I, ne! Znači ljudi, kasnije ću reći da li sam ja uspio ovaj challenge. Ovako ljudi bukvalno već. Ok ljudi, recimo još 10, ne 5 puta ko naspam JBG. No. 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 Pomalo baš. I nisam uspio. Nisam. Ljudi, tako da, to je bilo to što se tiče o klipa, vidim se vrlo uskoro.